Centar stvaranja i razvoja muzeja, uporedno sa razvijanjem naše smederevske škole. Osnovna škola Olga Milošević danas je u novoj ulozi. Deca su u ulozi kustosa u Narodnom muzeju. Tako je. Inicijator celog projekta bio je Bojan Marinković, pedagog u muzeju. I pre jedno mesec i po dana smo mi bili ovde, doveli smo decu u posetu u izložbi i tada smo napravili dogovor da umesto Bojana izložbu vode deca, zapravo đaci iz mog odeljenja. Videli smo se posle par puta, održali par sastanaka i svaka ideja je rađala novu ideju. Na kraju se ispostavilo da smo se dogovorili da imamo jednog kustosa, a da ostala deca budu zapravo glumci, da glume likove sa slika koje se nalaze u muzeju i likove iz prošlosti. Što se tiče dece, moram da ih pohvalim, oni su zaista ovaj zadatak prihvatili onako ozbiljno, sjajno su se snašli, za veoma kratko vreme savladali te svoje uloge. Najveći problem nam je bila, su nam bili kostimi zapravo, ali moram da se zahvalim i našem pozorištu, jer su iz svog fundosa nama omogućili da uzmemo neke kostime, tako da smo se snašli, naravno roditeljima bez kojih sve ovo ne bi bilo ni upola ovako kvalitetno. Pozvali smo sada u goste drugare iz osnovne škole Vuk Karadžić, naime oni su nas pre nekih desetak dana ugostili, imali su muzički festival Muzika je put do srca, u kome su učenice iz mog odeljenja osvojile jednu specijalnu nagradu i povodom toga išli smo tamo, oni su bili odlični domaćini, tako da smo eto želeli da uzvratimo gostoprimstvo i da pokažemo njima, odnosno da pokažemo deci da treba da se ljubav širi ne samo lokalno, nego i eto malo dalje. Na ideju smo došli spontano, učitelj Grašić i ja smo razgovarali nakon njihove posete muzeju i došli smo na ideju da bi bilo zgodno da muzejske sadržaje plasiramo na jedan drugačiji način, kroz jednu predstavu ili kako još to mi u muzeju zovemo vođenje kroz izložbu. U ovoj situaciji projekat se zove Deca kustosi, gde deca vode kroz izložbu za drugu decu. Deca iz Olge Milošević su danas vodila decu iz osnovne škole Vuk Karadžić i pričali o izložbi Simboli grada koja je otvorena pre nekih meseci i po dana. Koliko je bilo vremena neophodno da se sve ovo organizuje i da bude ovako savršeno? Pa brzo smo uradili, možda za nekih desetak dana, dve nedelje. Udružili su se energije, imali smo jasnu ideju i rešili smo da to pretvorimo u predstavu, sami ste videli kako to izgleda. Šta vas dalje očekuje, da li je u planu neki novi projekat? Vidjet ćemo za sad da sprovedemo, danas je premijera, imat ćemo i reprizu i drugu reprizu, pa vidjet ćemo kako će da se grana dalje, sama ideja Deca kustosi. Ja sam lično zadovoljan kako je sve proteklo i mislim da ima perspektive da nastavimo dalje sa saradnjom.